Gde ste, prijatelji? Evo nas u novoj epizodi Happy Wheelsa na kanalu Flappy Kids. Vežbala sam to malo, ali mi nije pomoglo. U ovoj epizodi, ovo će biti treća epizoda, već sam jednom snimao ovu epizodu, ali je bilo nekih tehničkih problema, pa mikrofon nije snimao zvuk. Da, znam, ja sam pravi retard. Evo, već na prvoj šemi nismo ništa uspjeli. Svaku šemu ćemo igrati po jednom. I da ne zaboravim to. Imamo novog prijatelja, nove slušalice. Kao što rekoh, već sam snimao jednu epizodu sa novim sluškama, ali nije uspela. Zato što nije bilo zvuka. Odakle silne ove, šta su to neke? Planete, znam kako se meteori. Igramo ovdje neke šeme. Da, ja sam tu sada rekao 2, 1, 2 start. Ne kontam. Ne razumem nivo. Ok. Jao, sačka, igrao sam sličan nivo. No. Da vidim baš da sam ovako. Ok. Bila bi fora da mogu sad opet da igram ovako odavde, da se zazam malo. Ok, idemo dalje. Prepao sam se. To mu iz oka ispalo. Ok! O pomoć! Iščepao sam creva. Još sam živ! To mora da je neki bug. Jej! Teo sam da ukradem malo, ne tehnički, ok, nešto nas je upravo zaznalo i to dobro. Što? Izvinjavam se na ove, molim vas, izvinite mi. Tehnički problemi oko ovoga. Idemo dalje. Ovo nemojte gledati, zažmurite ako ima male dece. Ok, ušli smo u isti nivo, ali dobro, nema veze. Sada ćemo biti malo gori, a? Baš sam tu teo da kažem. Uzem i riječ iz usta. Ne znam, ovdje pored mene voćni jogurt, bi da ga probam. Komšinica mi ga je malo predonela. Još je hladan, lijepo onako. Probam pa se vraćam. Ok, ništa od voćnog jogurta, zapečećen je. Ne mogu da ga otvorim. Šta bi ovo? Već smo se zaglavili. Možda na Y. Ok, skočio sam. Ok, da, trebalo je to, ali ne s ovim likom. Mislim da je ovaj dobar lik za to. Jezda je grozan za sve, ali dobar. Ok, držao sam Alt. Previše. Daj, sad sam držao opet Alt. Da li hoćeš prestati već jednom? Y. Previše baguje, ne mogu da igram s ovim likom. Preglup je. Sad ćemo tebe tanko nogog da uzmemo. I šta će sada radiš, a? Ćeš i sada skakutaš tamo? Ok. Gdje mi je glava? Otpala nam je glava. Odlično. Idemo dalje. Ok, opet isti problem. Hoćeš li prestati ti, a ne razumem zašto. Navikao sam ovo da kliknem stalno. Jes da si glup, Filipe. Search by name. Listene. Jetpack. Da vidim ali ima neki. Ok, nisam dobro napisao, ali kako se? Ovdje ovo. Hello Kitty. Da li je neko search na mjestu je takav nivo? Ok, ne postoji takav nivo. Search by name. Jump. Jump full. To ćemo baš.
Ok, pa ovo je najlakše nešto. Sad ćemo opet. Ako ne znate foru, kada držite Shift i Space, on vam skoči višlje. Da li čujete? Ok, skočili smo. Da li ste vi to čuli? Zvizdu ptičica. Ok, nemoj! Ok, mislio sam da će da mu pukne glava. Kako je to bilo blizu? Mada mrzi me sad, ali ajde jedan ovako. Možda dva. Mrzi me, mrzi. Ok. Aaaa! No! Aaaa! Pani se! Evo ga. Sad ako padnem u provali, obesit ću se. Ok, imali smo sreće, treba nam je 40 stotinki bi bilo do 1 minuta. Jump level. Jump 99 level. Ok, ovo je impossible. Ovo me sad se usralo me ovo. Direkt mi se buljašnica usrala. Ovo je već cilje u mene. Moram nekako da ga zeznem. Pobedili smo! Ali nemam pojma kako. Vjerovatno mi nešto bitno otpalo. Jump car. Pip. Jump car. Ko to ne zna šta je na engleskom, pišite. To su kola. Ok, tačno sam rekao sam. Već se šolja. Ne. Ok. Kako su ovo namestili? Prvi put igram ovako zanimljiv level. Uništili smo mi kantu za smeće. Ok, nismo vala toliki klošari da ćemo tako da se vozimo baš. Ok, 10.000 miliona. Probao sam da namestim jedan nivo, ali to nije uspjelo zato što sam pretatiran. Bolje ćemo, probat ćemo jednom. Ok, izabrao sam nekog najgoreg lika kojeg sam mogao. Jump sam uzeo z njega. Ja stvarno, fali mi nešto u glavi. No! Ok. Ako je ovo impossible, onda sam ja budala neka. Tako se to radi. Uvek moraš da zakačiš. Vidi kako neki cvet oblikuje ova krv. Tako se to radi. Uvek morate glavom zakačiti to da bi što lakše eksplodiralo i raznelo vas u deliće. Ok, pa ovo FPS. Šta 16 FPS? A da! Nemoguće. Ok, 8 minuta i 26, gledam koliko već dugo snimamo. Uvek ću njega da izaberem, pošto verujem da je on. Noob, ajde ovo moram da pređam u ovom jednom snimku. Malo i za nooba previše stavio po meni. Mislim da neće ovo biti. Igrao sam sa drugom jedan nivo na koji sam stigao do Hulka. Pro. Ali kod Hulka je bilo mnogo više. Ok, pa šta je ovo za pravog proa? Pravom provu je upravo otpala glava. Da li vi verujete? 9 minuta i 5. Da li ćemo stići još jedan nivo? Jump običan. Ajde, moramo brže malo. Ajde ti brzo. Piči. Ok, ovo je definitivno. Ok, ovdje bar ne može glava da mi otpadne. Toliko o neotpadanju glave. I doviđenja drugari, vidimo se u sljedećoj epizodi Happy Wheelsa i do te epizode ukradeno od još jednog youtubera. Sayonara. Pišite u komentarima ako znate od kojeg je to glumca. Osim ti Nenade, koji verujem da znaš ko je to. Pošto baš gleda njega. Obavezno. Moje slušalice će upravo da vas pozdrave. Ćao!